Mnogo veoma. Vinajl! Belina! I'm gonna kill with this. Evo nas opet u studiju ovdje, snimit ćemo sve što treba znati o Sanču. Flashback na sve što treba znati o zemlji. Isti studio, isto sve. Samo fali klavir tamo viš. Ovo za snimanje spota stresno, šta šminka, kako ću, šminka, frizura, odijelo, znači ne znam što mi je od toga dalje u mislima. Filip je tu, Slađana je tu, tako da... Pouzdaš se u te ljude i onda idemo. Uvijek ispadne dobro na kraju krajeva. Skara baba. Skrara baba. Čega ima, ali nema ničega. Nema ničega. Sve da ima neki način, zbunješ. Totalno, čega ima neki način. Ne znam nijako koji je pjesma. Je, je, je. Ti frizura. Da, da, frizura bi nju, pa bi vas lijepo molio da, se, da nam date stolicu. Koja je tajna lažne kose? Pa ništa, ona sama ima prekrasnu kosu, tako da nema tajni. Jer ti znaš da Chuck Norris zna Victoria's Secret? Daješ mi krila, za život cijeli, prava je ljubav od tvoga dana, već kada se dijeli, kad imaš nekoga, nekoga svoga. Za tebe živim, tu dan od Boga. Sjajno. Novi duet. Idem ti skratit vrho, kraje. Skratit ćemo ti kraje, vidiš šta je ovo tu. Papir je, paučina, da. Da se šišaš naravno. A, doktore, sjećaš kako kosa diše već? Da. A, jel tak? Da, da, već mi je. Da, da, ono, da, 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 kao da smo je dali respirator. Koji outfit pogledao, bolje nego u studiju. Mora farbati. Sad nakon naše farbati. Ne sviđam se niče. Svega ima. Neki način da te se stvari spojim. Ne vjerujem, nemam duše da je dobar, da je dobar za nas dvoje. Sam učio pol sata. Štefan! Fakat si Hitler Junker. E, reci, Štefan! Ich bin ein! Berlina! Nein! Hans, spritzen in mein Mund! Ja, moja. Dobro. Dajte, rekec. Dajte kaj god. Mnogo veoma. Nemoj da ja pričam. Nemoj da ja pričam. Nemoj da ja pričam. Potpuno ludio si me. Namo ništa drugo, ima nekih novih, ali nije mi to ništa za nas album. Za sada. A si završio se u pjesmu? Znaš, pa kaj neće kakvi gospođa? Ne, ali sam kapitulirao s onim projektom da promijenim stihove, one pjesme jedne. To mi nije vrošlo. Sad je to sreća ili ne, vidit ćemo kada. Sad nas počrijeva znat kuda. Ja mislim da je noge to isplaćalo. Berni, crne čarape, okej ili bijele? Meni je ovo najbolji stalik, da se najbolji srce. Stvarno, aj baš dobro. Isuse, no! Tena! Jel to Domagoj iz tebe izlazi? Bravo! Tena jača od Domagoja. Da, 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 da! Ajde, može pjesma pa da polaši. Ja, ubit će tebe. Baterija mi je otišla na aparatu. Rise up, my son. Ništa zanimljivo ođi, idem natrag spada. Zalađen sam, ne smijem pričat. Mislat lice. Ono samo da dođe ovako, da stane, da ga pogledaju. Botoksirat. I sad! I sad! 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 Dobro,
da vi kako. Ali se počela smijet. Da. Ali čekaj, ti si njega stvarno piknula. Žestoko, ajde. Da, daj, je borba. Daj, ajmo. Da. To, to. Nemoj ga, ovo je temo. Ubi ga. Okej, dosta. Ne, ne, ne. Čubim šta grabe, tu ničiju zemlju, to cvijeće lijepo grane slabe. Nisam rekao da imam ili znam ništa bolje. Vidiš, čovjek bez zdravlja i bez volje. Neću pas poče, ili ću pas ti prvi, mene boje će vukovi, tebe će crvi. Je srce povučeno, daleko svake štete, ili visi probodeno, svrhavaju ne te. Genijalno, genijalno. Bilo je dosta zahtjevno napraviti ovu šminku, bila je malo drugačija nego inače, ali ništa što mi ne možemo izvesti, što oni ne mogu iznijeti, genijalno će biti. Prezadovoljno, super izgledaju. Mislim da smo baš realizirali ono što smo si zamislili. Sam frizure ja napravio i ja sam sve svojim krvam i rukama to zaradio i napravio. Te šta i pa vidiš da dobro izgledaju. Sve sam, sam život sam svoj uložio u ovo. Reci, još neka pitanja. Glup je na scene kad je došao sa riparama u onaj hotel. Napravi rib, a ne storije, ubit ću. I'm gonna kill with this. Samo je raskopčas. Nedužan, nepravedno osuđen. Neki način da te se stvari spoji. Ne vjerujem ne moguće je da je dobar. Ovo sam svojim rukama izgradio. Ovo je prva godina, tako isprobavam. Malo da vidimo kako će ići. Ta, Tibora ćemo dovesti ovaj najjeftiniji. Izvolite, što ćete? Mali sladni. Tamo samo upravo aparat. Znaš ono kažu da je upravo aparat. Ja ono još sam dva sata radim. Ne, daj ne. I daj ne. Da, imali su ti možda male cilindriče. Male cilindriče. Dobro je da se... Dajte da vam jajca svima postrojim. Bam! Prajma! Den, sve je po kontrolom. Ekipa prve pomoći je hitro reagirala. I ne možemo nastaviti snimanje. To je to, idemo dok se ne onesvijestimo. Ajmo, Ricky Martine. Šta se dogodilo? Krđavi čavu u glavu. Šta, svakome se može dogoditi. Znači, sad isto, razbiš mu tu i ti si super, ti ostaneš skulirana. Ti se čak možeš vratiti tu i nastaviti popit cugu. Ovo je druga bosa u glavu koju dobijem. Ja.
Što pogledamo. Ali Ivana, bilo je prenježno. Moramo li vidjeti energiju tijela. Popi tubu. Vadi pištolj. Okay, odlično. Zlatna molina za Tibora. Snimam par koraka i onako onda ruku staješ ovako i gledaš u Tibora. Super sam. Evo, snimam te. Trči, brate, koliko te noge nosi. Šta? Jesi dobro? A? Jesam. Je to zbog čiza? Da. Pištolj ti je ispod kompara. E, pištolj. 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 Isuse, kako je to. Ja sam mislila da je to bilo nevoj. Ne. Sunjam da se može baš... Ajde, drži ga u ruci. Drži ga u ruci i nemoj pasti. Baš. Okej? Okay. I... Ajde. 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 Drži se za šešir isto. Ovo i onda moram reći. Još, trči. E, dvojica prospali u dasku. Ovo je se razbio čalić. Fantastičan kadar. Okej. Okay. Dakle, ja ne vjerujem. Ajmo ča. Nije lako ovim čizama. Nije lako. Cijeli dan stajat u njima da se žude ovako. Ma bolji dan ima lopših.